Prodaje se kutija, vojna kutija. Sad ne znam je li to hrana ili prva pomoć. Ona kutija vojna unutra, recimo ako je prva pomoć, ima ono najosnovnije za prvu pomoć. Je tako, ako je hrana, ima ona hrana, rok trajanja 300 godina. Imaš paštetu unutra, rok trajanja 2166. Eto, idemo zvati, jer nikad ne znaš kad će Slovenci napast. Halo. Dobar dan. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Pa evo ja, malo čudno će biti, zovem vezano za ovu vojnu kutiju. Aha. U njoj je nekakva, pretpostavljam, hrana i sve ono potrebito u slučaju rata. Pa ne bi znao, ja mislim da je prve pomoći, zato što ima križ taj. E, prva pomoć isto treba, jer nikad ne znaš kad će Slovenci krenut, a govore evo svaki dan da ih je sve da. Više na granici. I da. Tako da nikad ne znaš, razumiješ, kad krenu Slovenci sa sjevera, ovdje Srbi. Da, da. Razumijete? Da, da, da. Tako da... Pa evo, ja bi se odlučio za, kako sam ja, kućepazitelj, odnosno, kako bi moj prijatelj rekao, predstavnik stanara jedne zgrade, ja bi uzeo 200 komada. Za svakog stanara 200 komada. 200 komada? Da. Ti kutija? Da. A čujte, za svakog člana zgrade bi uzeo jednu kutiju, jer mi smo... Pa imam samo jedno. Znate što, jer gledajte, mi imamo, mi smo sad radili ovu, kako se to kaže, fasada. Da? I ja sam jako forsirao, na kockice smo napravili. Crveno-bijelo, da? Onako je. E, i sad, razumiješ, kad krenu Slovenci, dosta je upadljivo. Da, da, da. I onda da, da. Da ne bi samo na našu krenuli, razumiješ, tako da sam ja uzeo, evo sad, baš od Ukrajinaca sam uzeo 200 kalašnjikova rabljenih, malo bombi i onda bi uzeo i hitnu pomoć, razumiješ, ako slučaj... Stavio sam gore na vrh nebodera jednu haubicu. Aj, oj. E, djeci sam dao, kupio u Italiji, ima one vodene bombe. Ne možeš djetetu dati oružje. One s vodom napuni, ja kažem, kad dođu, bacaj, razumiješ, više vode ima u onoj vodenoj bombi nego u Piranskom zaljevu. Da, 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 e. Da. E, pa bi ja uzeo 200 tih kutija, kužiš, za svak slučaj ako neko bude ranjen i to. Dobro, evo, ja kad napravim, ja ću vam poslati. E, hvala, ovako napiši, adresa. Nemam kemijsku sad, majko. Sorry, imam, čekaj. E, hajde, zapiši, molim te. Ali dobro, ja sad imam tamo jedno, mislim... O, ulica je jednostavna. Hrvatska do Beča, 3. Jo, aj dobro, doviđenja, doviđenja. Bog.